Zdravo svima, dobrodošli u još jedan novi video predloga za brz i ukusan ručak ili obrok. Danas želim da vam predstavim jedan jako lep, ukusan recept i jako brz, što je najvažnije. Ja sam ovdje sada oprala prvo povrće i prvo ćemo zagrejati manji tiganj sa vrlo malo ulja. A zatim koristimo jedan crni luk i njega seckamo na sitne komadiće i stavljamo u jedan tanjirić kada ulje bude bilo zagrejano da izdinstamo. Zatim pripremamo povrće, jednu veću šargarepu sečemo na kolutove i jednu papriku sečemo također na kockice. Ako imate više povrća možete i više. Kada je ulje zagrejano, stavljamo prvo luk da se izdinsta nekih 5 minuta, a za to vrijeme dok se luk dinsta, seckamo jedan veći krastavac na kockice, ovako na sitnije komadiće. Sada dodajem vrlo malo suvog začina u luk, zato što ću praviti još posebno umak, pa će on biti također začinjen, pa da ne preterujemo. Kada se izdinstao luk, dodajemo papriku i šargarepu, sve to lepo mešamo i naravno dodat ćemo vrlo malo vode i sada ostavljamo da se to dinsta nekih 10-15 minuta na srednjoj temperaturi. A sada pripremamo umak za koji ćete stvarno mi zahvaliti, jer ovo je nešto što možete da koristite za sve vrste pasta. Ja sam ovdje koristila malo majoneza, 2-3 kašike pavlake, malo senfa, zatim dodajem mirođiju, peršun, bibera i odgore još polovinu limuna ću iscediti. On onako daje baš fino kisel ukus i kad se ti svi sastojci spoje bude super. Dodajem još jedan čep jabukovog sirćeta. Za to vrijeme dok smo pripremili umak, već polako nam je i gotovo naše povrće sa lukom, tako da možemo da sklanjamo sa vatre i da nastavljamo dalje sa obrokom. Za ovo jelo ja ću koristiti još 2 konzerve tune. Naravno, tuna imate jeftinije, skuplje. Ja sam ovu pronašla na sniženju, tako da će me ovaj recept izaći dosta povoljno. Znači, sad sam 2 tune tu stavila u ovaj tiganj i sada ćemo to sve dobro promešati i ostaviti da se malo prohladi. Za to vrijeme u zagrejenu vodu koja ključa dodajemo testeninu, otprilike nekih 400 grama, zapravo zavisi za koliko osoba pravite. Ovo je ispalo, verujte mi, za 5 osoba toliko je ispalo puno. Kada je testenina gotova, prokuvana, dodajemo prvo tunu sa povrćem, zatim dodajemo sveži krastavac u ovu pastu i sada ćemo to sve promešati. Verujte mi da je jako lepo i ukusno i da ja ovo obožavam, a pogotovo uz ovaj umak. Znači, pogledajte vi samo kako to izgleda, a ne možete verovati koliko je to lepog i ukusa i mislim da ćete zaista obožavati i da sa ovim jelom nema greške. Mislim da to svi volimo i da je ovo jedan, da kažem, malo moderniji način pripreme ručka, a što je najvažnije jako brz, jer vi za nekih 40 minuta imate gotov ručak, znači sa sve pripremom i povrća i sa prokuvavanjem testenine. I evo ja sada to serviram na tanjir, još ću malo posuti peršuna, vi možete i mirođi ili nekog drugog začina koji volite i verujte mi da je ovo zaista jako, jako ukusno, predivno jelo i moja svaka preporuka. Još malo sam dodala limuna pošto sam ga imala i evo sada još par kadrova kako je to ispalo. Zaista ja sam oduševljena, vama želim prijetno.